Da zaposliš direktora prodaje. Direktora prodaje u svojoj firmi u kojoj si samo ti. Veoma problematično pitanje i stvarno ljudi koji ne vole da prodaju, skroz je okej, ne voliš da prodaješ, ali moraš da prodaš da bi nekom pomogla. Odnosno, moraš da naplatiš svoje usluge da bi ti bila zadovoljna. E sad, možeš da zaposliš bilo kog direktora prodaje, najbolje firme na svetu, ukoliko ti ne veruješ u taj proizvod i ukoliko ti ne veruješ da je vredan i ukoliko ti ne možeš meni da ga prodaš, veoma je teško tom čoveku koji će doći kod tebe da proda. Tako da prva prodaja i jeste stvarno najvažnije da prodaš sebi, odnosno ne da prodaš u tom smislu reči bukvalno, nego da ti stvarno veruješ da je to super i da imaš žar i entuzijazam kad pričaš o tome i da stvarno ti je važno da pomogneš nekom svojom uslugom i svojim proizvodom i onda će ti verovati ljudi, zato što jednostavno to verovanje, ta energija se prenosi na nekog. Prenećeš ga i na direktora prodaje, nećeš morati da prodaješ do kraja života, ali dok ga ne dođeš do te faze da možeš to da priuštiš, moraš da prodaješ sama.